I današnje vreme u gradu je 23 stepena, za vas samo Kule IDX i Nemo I opet sviće novi dan, ja se budim nasmejan, idem do prodavnice da malo se iskuliram. Popio sam gajbu piva, neću da se nerviram, pa svima viče dobar dan, ko da sam retardiran. Pozvao sam Akijan, pozvao je Mileta, došao je Arči, došla je i Anđela. Ova stvar je opasna, pomalo bezobrazna, ali nema veze tebra jebi ga. Hej, Lena, Lena, prelepa si žena, prelepa si žena, lepa i poštena. Hej, Lena, Lena, prelepa si žena, prelepa si žena, lepa i poštena. Ona je nesperna, mala je posebna, mala je đavo kako samo lomi kukovima. Pogledom ubija, ceo kvar se rotira, kad ona pozira, dominantno pokida. Ej! A na Instagramu ta mala je u trendu, svi bi je htjeli, za nju je to u redu. Ko da je najlepša na svetu, leti ko ptica, onda spusti se na zemlju. Pozdravljena, ja hoću vam reći da mi je bilo zadovoljstvo sa vama i da trenutna temperatura nije više 23 stepena nego 27 i tačno je 13 časova. Hej, Lena, Lena, prelepa si žena, prelepa si žena, lepa i poštena.